I malo po malo obećali smo vam da ćemo negdje pred krajem emisije ugostiti jedno, mogu da kažem slobodno, prijatno grandovo iznenađenje, jedan grandov novitet. Iako je novitet u grandu, muzičar koji se bavi već 20 godina, ove godine slavi 20 godina karijere. On se zove Nenad Golubović, a vi ga znate kao Čape. Ako ste videli Čape, dobrodošao. Dobro nam došao. Ne znam po padežima da promenim. Se kaže, ste videli Čapeta ili ste... Čapeta. Čapeta, dobro, izvinjavam se. A samim tim Nenad Golubović, nekako je spoj nespojivog da uz to ime i prezime bude Čape. Kako si dobio taj nadimak? Pa nadimak iz detinjstva, kao klinac. U osnovnoj školi sam bio i treći, četvrti razred. Kupio neku majicu sa žutim pačetom nekim, bilo i tako bilo. Samo nam kaže da je pače Čape i da završemo priču. Upravo, da. Da, da. Znači, pače, ostade... čepa i od čepa, šatrovački nešto, krenuli su Čape i tako ja ostadoh Čape ceo život. I ti dobio umetničko ime. Da, da. Pa dobro, ali sad ti verujem i koristi jer si prepoznatljiv upravo po jedinstvenom. Tako, me znaju svi i ovde kod nas i u inostranstvu gde radim i tako. Ti nam dolaziš iz Zaječara. Ja uvijek volim da pitam odakle ti nama dolaziš. Znam da puno radiš u Bugarskoj, da radiš u Austriji, da radiš po čitavoj našoj dijaspori. Tako je. Kad si ti uopšte počeo pre tih 20 godina? Da li se sećaš svojih početaka? Pa kako? Prvi nastup. Ko je kriv što ti zapravo pevaš? Pa ko je kriv? U suštini u mojoj porodici, u mojoj familiji nije bilo ni muzičara, ni ljudi koji su bili skloni muzici, da kažem. Sam sam, eto, krenuo u muzičku školu. Ljudi prepoznali talent za muziku, posle osnovne muzičke škole krenuo sa drugom iz osnovne škole da radimo nešto zajedno, on svirao tako aranžer, ja pevao, malo po malo krenuli i to je... Krenulo to vama? Pa da. E sada, ti si snimio za Grand Kad nasmeje se pesmu. Tako. Znam da imaš u pripremi barem još pet, vi pevači ste vrlo ovako, kako da kažem, megalomanski kad tražite pesme, ali kad snimate, vi to nešto sečete više puta, merite više puta, onako se premišljate, a i znamo da je gužva u studijima. U suštini jeste gužva, a ja to ne sečem. Ako se svidi, to je to? Da. A ko je tu kada biraš pesme, da li se oslanjaš samo na sebe ili voliš da čuješ i tuđe mišljenje? Volim da čujem tuđe mišljenje, ali u suštini ono, što se meni sviđa, to je... To je moje i ja to trebam da iznesem, ja to trebam da otpevam i mogu da pitam tebe, mogu da pitam nju, mogu bilo kog sa strane da vidim kako se ljudima to svidi i to, ali ono, prvo ja pa sve ostalo. Koja je najveća podrška tebi kroz ovih 20 godina? Pa najveća podrška. Meni je teško da shvatim da ti pevaš 20 godina jer si jako mladolik i nemam pojma kada sam počeo. Rano sam krenuo, eto, sa 14 godina. A, pa dobro. Već imam 30, 30, da, sa 15, sa 15, sad. 14-15, od 98. sam krenuo, sad imam 35, pa najveća podrška mi je svakako supruga koja je tu uvek uz mene, moja porodica. Svaka čast. I kakve su reakcije na pesmu, samim tim da je to prvi onako javni tvoj izlet, da na taj način se predstavljaš publici? Pa reakcije su fenomenalne što se toga tiče. Ja sam bio skeptik po tom pitanju, iskreno, meni je zapala baš dobro ono što se mene tiče, da je ja otpevam kako se meni sviđa i kako sam ja izneo, to mi je bilo okej, ali sam bio skeptik po tom pitanju kako će izaći u javnosti. Međutim, ono, fenomenalno, svima se sviđa, sluša se sa strane po klubovima, vidim po radio stanicama, ide i to je to. Ko ti je radio pesmu? Pesmu sam radio ja i tekst i muziku. A Joca King mi je radio aranžman. Joca King, studio King Petrovac na Mlavi. E sada, neki budući planovi su uvek vezani, opet kažem, nova pesma, novi spot i kako to ide dalje. Kom ti maniru želiš sledeću pesmu da predstaviš? Kako želiš da praviš red brze, red spore? Pa znaš kako, s obzirom, ja sam klasičan narodnjak. Tu nema laži, nema prevare. Ovako, volim da pevam te balade, dobre, leže mi i svakako... Biće nekih brzih pesama sada na tamo, a posle ove balade, posle ovog prvenca, da kažem, mog, i bit ćete neke brže pesme. Vidit ćemo šta i kako, ali uglavnom brže pesme će da bude. Šta ti se promenilo od kako si u Grandu, u životu? Pa promenilo se svašta. Možeš da podeliš sa nama, ako nekad rešimo i mi nešto da zapevamo. Mi ovako samo voditelji, skromno, ko nas zna. Pa dobro, tu je malo veća popularnost, malo više tezgi, realno. E, pa to ono što treba da bude. Sve ima svoje, tako Bogu hvala.
A kada pričamo o tezgama, nastupaš i ovde i preko, koliko sam ja upućena, ali više preko. Da. Pa kod nas sam tu po Srbiji, svuda, ono, normalno. Idem malo Austrija, malo Nemačka, a najviše je to u Bugarskoj radim. Što zvuči ovako neobično? Totalno neobično. Zaječar je na 12 km od Bugarske granice. No, nebitno je to. Uopšte Sofija je tipa 200 km daleko od Zaječara, ali... Ljudi u Bugarskoj su prepoznali nešto u meni i nešto, eto to, neki vole. Neki senzibilitet. Da, vole tu neku moju priču, moju pesmu i baš često me zovu i po veseljima, i to su svadbe, to su... I pevaš na Bugarskoj? Pevam dve... Razbiraš po nešto i... Ne, razbiram sičku. sa Bugarima sve znam i dobro pričam bugarski, ali ne pevam njihove pesme. Oni uopšte ne vole da srpski pevač peva njihove dobro, pesme. Dobro, oni vole bukvalno, naš autentični da, zvuk. Da, tako, to je ono što je specifično. I koga najviše izdvajaju tamo, sa naše scene, da? Pa, Šaban Šaulić, Ceca, Lepa Brena, Boginja, Kraj sveta, Lepa Brena, pa svi ostali. Lepa Brena, da, Brena, Južni pa vetar. Južni vetar, sve kod njih Južni vetar, ono, prolazi full. E sada, šta je ono što si ti naučio na estradi kao neku najvažniju lekciju? Onako početničku za... Početničku možda ili kasnije kroz karijeru, nešto što ti onako se ispostavilo kao... Pa to je jedna velika životna priča, šta da kažem, ne znam ni ja iskreno. Da li u tim prvim koracima imaš nekog mentora ili savjetodavca koji te posavjetovao prosto pa si shvatio da je taj neko bio u pravu što te naučio baš to? Pa možda, ne možda, nego svakako starije kolegije, jedan moj kolega koji, nažalost, nije među nama. Od njega sam učio sve i mnogo što šta me je posavetovao u životu i hvala mu na tome. Nažalost, čovjek je bio, verovali ili ne, isto u invalidskim kolicima, odlično je pevao, bio je vrhunski pevač. Puka slučajnost, eto, nažalost, ja sam doživao njegovu sudbinu. Pre koliko si ti doživao nesreću? Pre 12 godina. Kako si se vratio? Te muzika vratila? Muzika, definitivno muzika. Muzika i društvo. Kraja, dobro, da nije bilo drugara, ne mogu da pričam. To jest, ne mogu da kažem da bih se vratio i muzici. Oni su mi izvukli iz kuće, hvala mom društvu, to je nešto. I nas gledaju oni sada? Neki nas gledaju, neki su trenutno na odmoru, ali gledat će... Pa hoćemo da ih pozdravimo sve, ovako iz studija 5 Grand Televizija. Ako ne gledaju sada, gledat će na YouTube kanalu, na magazina. Gledat će... Tako da bi bilo lepo da ih pozdravimo. Naravno, evo... Pesma pozitivna... Energija i dobro okruženje su najveći motiv za srećan život. Baš tako. Nekako je to i najbolja poruka za kraj ovog gostovanja i naravno završit ćemo gostovanje tvojom pesmom, ali pre svega da ti se zahvalimo mnogo što si bio ovde sa nama, što si nas ovako i ti inspirisao da budemo pozitivni i naučio i ti nas, da je pozitivna energija i dobro okruženje. Hvala. I pesma ono što pokreće. Hvala i vama na pozivu, pa nadam se družit ćemo. Mi tebe očekujemo još koji put da dođeš. Da, naravno. Mi te nismo pitali sve što hoćemo. Nove pesme su tu, čekaju da ugledaju svetlost dana, pa kad budu... Grand magazin ide uživo čitavog leta, tako da evo i gledalci da znaju, i ti da znaš, i svi, jel te, naši pevači, da su dobrodošli ovde, tako da očekujemo te. Znači, barem još dva puta, molim te. Malo je gužva sad, letnji period, svirke, tezge, znate kako to je. Pa kam jedan dan negde za nas u štini? Već sutra sam u Zaječaru u jednom restoranu, a prek sutra već idem na odmor jedno 10 dana, pa posle toga već kreće Bugarska i sve naša tu. Kreće turneja? Da. Kreće turneja čvrsta. Sjajno. Želim ti mnogo uspeha i da se vidimo odmah nakon turneje. Pa za nekih mjesec dana. Hvala vam. Malo vremena za nas. Da ažuriramo informacije. Hvala i vama. Hvala. Vidimo se. Kako kaže pesma? Kad nas mese. Tako je. Kad nas mese. Desilo se slučajno, to i sama zna. Nismo to ni slutili, ni ona ni ja. Da će biti to prava istina. Shvatili smo ipak posle nekog vremena. A kad nas ne je sve,
se slučajno, to i sama zna. Nismo to ni smutili, ni ona ni ja, da će biti to prava istina. Shvatili smo ipak posle nekog vremena. Skrojit ćemo mi.